Ivan Mladenović, čovek velikog srca, do sada je u nekoliko navrata okretao pedale do daleke Rusije, Kine, a pešice je stigao i do Svete Gore, odnosno Hilandara, na daleke pute. Povela ga je želja da pomogne onima kojima je pomoć najpotrebnija. Danas u 10 časova Ivan kreće iz Šida, korak po korak, ka Jerusalimu, kako bi pozvao ljude da prikupe sredstva za lečenje osmogodišnjeg Lazara Arsenića. Da li je spreman za ovako veliki poduhvat? To pitamo upravo Ivana. On nam se uključuje iz Šida. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, u 9 časova je okupljanje. Ko dolazi da vas isprati i kako su uopšte izgledale poslednje pripreme za ovako dalek put? I nije vam prvi put, je li tako? Tako je, nije mi prvi put. Dolazi se svi prijatelji, sva rodbina, ceo grad maltene u nadi da pošaljimo poruku, da pomognemo našem sugrađanima, da se prikupe ta novčana sredstva, da bude uspešno leče. Pripreme su već nekoliko dana, teče oko pakiranja opreme, pa se onda raspakivao, pa dodavao, oduzimao i na kraju se poklopilo to sve što treba, tako da sam spreman za neki sat vremena krećem. Hajde da kažemo odmah na početku i ono najvažnije, dakle šta je potrebno Lazaru Arseniću zbog koga i krećete na ovaj put, koliko novca je prikupljeno do sada, koliko je još potrebno i na koji način ljudi mogu da pomognu? Prikupljeno je do sada 2 miliona 200.000 dinara. Fali još samo 3,5 miliona dinara. Znači nije 3,5 miliona evra, samo 3,5 miliona dinara fali da bi završio to uspešno lečenje. Šaljite ljudi poruke na 971 i to na 3030. Ko može da uplati? Molim vas, eto, to nije čilje mali grad i to što se skupilo, skupilo se. Sad moramo da širimo dalje akcije da bi kupili sredstva. Za koji vremenski period, koliko vremena imamo da prikupimo novac? Pa za 9 meseci on mora da primi drugu terapiju. Već je primio prvu terapiju u Ukrajini i za 9 meseci mora da primi drugu terapiju. Dobro, ovo nije prvi put da vi krećete ovako humanitarne poduhvate. Šta vas pokreće da preduzimate ove korake? Pa pokreće me to što su moja deca zdrava, što mi je Bog dao zdravu decu. Ja moram to na neki način da vratim, da se ja odužim na to što su moja deca zdrava i to je moj motiv da pomogne i volio bi da svako na svoj način pomaže deci, da će poslati poruku, da će platiti sredstva, da će bilo šta uraditi. Ovo je moj način i dok god bude mogu ja ću pomagati samo na taj način. Moram da vas pitam šta vas čeka na tom putu i kako ćete vi prikupiti ta sredstva? Pa pozivat ću ljude dobre volje da šalju poruke SMS-a da upuste 971 na 3030 i ko bude u mogućnosti da novčana sredstva uplati dobit će račun da bude uplatio. Kakve ste odgovore do sada imali? Pa već je to krenulo, već su se javljali ljudi. Mislim, ja sam siguran da ću na ovom putu skupiti ta sredstva za to lečenje. Već imam signale pozitivne da će ljudi. Samo nam treba masovno da se uključimo. Ponovit ćemo još jednom do kraja našeg razgovora, dakle 971 na 3030 i ponovit ćemo koliko god puta je potrebno. Kažite mi šta vas čeka na takvom putu, koliko će put trajati, krećete pešice za Jerusalim, zašto baš Jerusalim? Znamo da su sukobi u Jerusalimu, sukobi Izraela i Palestine, dakle imate li straha ili vas to apsolutno ne interesuje, imate samo jedan cilj pred sobom? Tako, imam samo jedan cilj. Ja već putujem nekoliko godina i na putu sam samo imao dobre ljude. Ljudi su svugde dobri.
znate, ovo, ljudi su stvarno predobri. Ja već 5-6 godina putujem i ni jednu jedinu neprijatnost nisam imao. 3 kontinenta sam prešao biciklom, Aziju, Afriku, Evropu i ni jednom nisam imao nikakvi problem. Samo pozitivne stvari sam imao. Tako da nemam, a kažite mi šta je u ovakvim poduhvatima najzahtevnije? Pa najzahtevnije je ta mentalna snaga. Fizička će se snaga i dobiti putem. Ja imam tu treba osnovna fizička predispozicija, ali i mentalna snaga. Jer, ajde u Srbiju, kad budem hodao, ljudi prate, ali kad pređem granicu, ostanem sam. Onda samo sa psihičkim, sa jakom psihom dobilja. Vi ste išli u Moskvu, u Peking, na Hilandar. Zašto ste baš izabrali Jerusalim ovoga puta? Pa gledao sam koju opciju da uzem, ali zbog ove COVID, zbog COVID, ove situacije, nisam bio u mogućnosti. Hteo sam prvo da odem do Moskve, ali nikako nisam mogao preko ovih zemalja, Poljske, Belorusije, Slovačke. Ovde mi se otvara, Grčka je pustila, Turska je pustila, Kipar je pustio, Egipat može, u Jordanu može i tako bi se složila situacija i jedino sam, to mi je zadnja stanica. Htio sam da hodam preko Libana i Sirije, da sve hodam peške, ali nemoguće ući u Liban i u Siriju i moram brodom do Kipra, pa onda da pušam dalje. Kako vi finansijski izdržavate ova sva putovanja? Koliko je teško sakupiti novac za tako dug put? Pa imam krug prijatelja koji već ja godinama putujem, koji mi pomažu, ima sponzora. Prvi put sam i dobio glavnog sponzora, evo na ovom putu, sada da li je dozvoljeno da spomenem to. Ali uglavnom nekoliko prijatelja, svi pomalo skupi se jedno veliko. I bude dovoljno. Znate, nema tu na putu suziranja. Šta to znači? Koliko novca potrošite na tako jednom putovanju? I kako izgleda ta organizacija iz dana u dan? Pa, otprilike za hranu oko 1000 dinara dnevno. To je ovo. Spavanje u šatoru, baš kad mora da operem stvari, onda sam onda idem u smeštaj, ali uglavnom spavam. Ja moram 50-60% da budem u šatoru da bi mogao da izražim taj put. Vi kažete putovati sporo, živeti putujući je moto svih vaših akcija, vašeg života. Zbog čega je važno putovati? Šta biste rekli našim gledaocima? I da se to čini, kako kažete, tim nekim mirnim ritmom. Šta to znači? Pa da usporimo malo život. Van tog putovanja mi stvarno živimo brzo. Stalno smo nešto preko reda, preko stalno se juri. Mene ova putovanja, ja kad krenem sad vremena, kad krenem taj prvi korak, ja ulazim u neki svoj svet koji meni, ja bi mogao tako teo život da živim. Da može, ja bih putovao, ali na ovaj način, ne avionima, ne autima, nego na ovaj način, na najobičniji način. Zato što tretjem najobičnije ljude koji su i najbolji. Vi kad odete na neku destinaciju avionom, vaš čeka turistički vodič, vodi vas do muzeja, vodi vas do hotela, vozi vas do restorana, a ovde ja stižem od običnih ljudi koji su predobri, koji nevjerovatni. Kažite mi, koliki prtljag nosite sa sobom? Pa napravio sam neka kolica i tu oko 25 kg. Moram da uzem, jer do Kalendara sam nosio na leđenu 14 kg, nisam mogu sve da ponesem. Sad sam napravio kolica tako da mi bude lakše. Dobro, da ponovimo još jednom, kada vas očekujemo nazad? Pa za nekih 100-120 dana, nadam se, tamo septembra, u krajem septembra. Ja sam siguran da ćemo se i tada čuti i nadam se da ćete tada doći u naš studio da podelite sa nama iskustva. Hvala vam što ovo radite.
Srećan vam put želim i naravno da ova humanitarna akcija protekne uspešno, tačnije da se za malog Lazara Arsenića prikupi potreba novac, dakle 971 na 3030, možemo svi da pošaljemo makar po jednu poruku. Ivane, hvala vam i srećan put. Hvala vama puno što ste uključili ovaj akciju. Hvala.